Učesnice elite Jelena Marinković i Milena Kačavenda napravile su karambol na imanju kada su se posvađale pred svima, pa su jedna drugoj uputile najstrašnije uvrede. Jelena već danima gaji animozitet prema Mileni, pa je sada nazvala uličarkom. E sada da dam mali budžet balavoj lami Mileni Kačavendi, koja je jako zla i pokvarena osoba. Evo sad ovde igraš. Jel to prošlo 40 dana? Pablo, ako može muzika, možemo da se veselimo. Kukala si i plakala da na žrtvi da te se svi kanalimo, a onda kreneš da vređaš, uličarko jedna, posećaš na najgora vremena i 90. Navikla si da pretiš da će nas neko čekati na ulici, pretiš sa mužem za koga tvrdiš da nije kriminalac. Ja mislim da ti nisi normalna i da si željna muškaraca. Ljubiš ovde zauzete muškarce i sedaš im u krilo. Ne znam šta ti je, Munj je skrivio da likuješ njegovu diskvalifikaciju. Pogledaj se u ogledalo da li si ti normalna, sitni lopove i prevarantu. Da li postoji veća gnjida koja izda nekoga sa kim se družila, dodala je Jelena pa se Milena nadovezala. Ne bih da se nastavljam i da pričam bilo šta o ovakvim personama, sve što je Jelena Marinković kaže za mene nije važno, jer ona odavno najviše ovde rekla o sebi. Žena ne zna gde je levo, skroz se izgubila kompas, a meni nešto priča. Ništa ovo što je izgovorila mene ne pogađa, a najmanje to da sam loša osoba.